Selamu aleyküm. Aleyküm selam, brate boy. İyi bro. Šta mi radiš? Si dobro? Evo, Allah mi tu ukrenuo na kafu, hajde. Allah mi treba za neki posao da vidim, pa ne znam da ti... Hajde, idemo prvo u jednu kafu, ajde da popijemo pa ću... Pa hajde, hajde. Ti? Hajde, blago. Si mi dobro? Evo, Allah. Trči gore, trči dole, šta kažu? Ja, pa dobro. Jezim. Hajde, bro. Allah mi brate ništa tu, trka za Dunjavuk, kod tebe? Allah mi isto tu da radi se. Kako si, si dobro? Dobro, hvala Bogu tu. Kako je porodica? Počeo da radim s klompama, nekim je dobro, hvala Bogu. Jel, ima li posla? Pa ima, ima, dobro je, hvala Bogu. Kako je sam mislio, super je krenulo, što se radi kod tebe. Allah mi brate ništa tu, porodica, tražim ja neki posao da počnem da radim. Treba jednu firmu da dam neki projekat, ponesu ti tako. Je ta projekat, jel? Yes. Kod jednog Nidžada gore. Nidžada? Nidžada? Vaš te... Poviš od... Jes, znam da ja. Boga? Ja dobro se njim čoveče. Eko, od njega mi zavisi taj cijel posao da vidim da ću da dobijem to. Aha. Ajde, kako se zove? Ako možeš postati da popijem sakovu kafu, idem. Možak se. Radi se s njim rijesu. Ok, dobro. Ja ću dužo. Meni ćeš kisalo vodu. Eto. Ali, ništa, šta ima tako tebe, kako skući? A da pa dobro, hvala Bogu. Žena kao žena, tera me da tražim posao. A na deca se školuju, sad završavaju ko Bog da. Mašala, mašala, da se žive i zdravo. Srednju, vidjet ćemo. Šta je se ovim mlađim? Allah mi ništa ono. Ka muško, znaš sam. A da jes, proti deca u godinama. Super. A da vidim ta projekta se gleda ti. Hvala. Ja mislim da je to dobro, Allah, ja mislim, ne znam. Tebe, šta je s svojom porodicom? Kako ste? Ne da ništa, dobro, hvala Bogu. Ono dijete će da krene u prvi razred. Pa knjige mu se kupuju. Šta ćeš? Da je dobro. Dobro, hvala Allah. Stiče ovoga, idem. Znaš ovo je lik? Znam, brate, Bogu. Sreća se što nam radio. O, majko, sreća se što smo ga šutali, kad smo ga bili u srednju. A on sad čovjek u odelu. Da kako djelo, kakav to seljak, majko moj, cirkus. A da, šta ćeš neko? Kaže Allah Đelešanuhu u drugom dijelu 12. ajeta sure El-Huđurat. I ne ogovarajte jedni druge, zar neko od vas voli da jede meso svoga mrtvog brata? To vam je odvratno. Bojte se Allaha, Allah zaista prašta i milostiv je. Dobro je, ljudi. Nego kako se zove? Roza sa koz, gleda. Yes. Stakve, gledam neko si, kada ću ran. Kada smo ga... Dobro, naha jedno dobro. Nego, ovaj... Ajde popijemo tu kahu pa dobijemo kod ovo gore. Ajde, bez mi... Ala, bez bi mi bio mirak, od ti... Kad ja poznaješ, jer ova danas bez veze nemaš ništa, brate, da završiš, Bog. Yes, yes. Tako da vidim opet, u Hari da probam još jedno. Da vidimo šta će biti, kako će biti. Biće to dobro, samo ne mogu da se brineš. Kako se zove, da odijemo za to da završim, moja i ti pa... A da? Da idemo. Pa nam tako obrata. Zdrava, konobar. Konobar. O, konobar. Rekaj, brate, stani, sad ću mi. Sedi ti, sad ću ja sve to završiti. Jesi puno čekao? Pa stavljava vaša
sekretarica se šeće po hodnicima, ne znam šta je ovo znači, jer ja čekao sam 15 minuta, žurim stvarno. Imam ti problema sa tim službenicama, ali već treću koju sam zamijenio, samo sede, pije kahu, a ništa ne radi. Ja sam sa tvojim babom govorio, sve smo završili, imam samo potpisat ja, ovdje. Za to sam evo, došao, stvarno sam čuo, izvoli, nešto. Izvoli, prvi potpiši ovdje. Da, da. Ovdje, tako. Je, tu. E, super. Ja stvarno žurim, tako da, eto. Pozdravim mi baba, lijepo radim, hvala i budi mi dobro. Ovo mi je kolega, direktora kako ste, pa dobro, sve tamo. Ima neki projekat, ne znam, nije obvezi čega, pa mi pomenuo da će kod tebe, reko znam te, hajde, reko da pomalo preko veze vidimo šta i kako. Taman, sad čekaj nas ti van, ja da pogledam sa njim u čemu se radi. Projekat, pa sam došao da pogledat, u pitanju je građevinska neka investicija, pa mi trebamo vaša firma, odnosno treba mi samo odobrenje od vaše firme za investiranje. Dajte mi pogledajte. Da, pogledajte i ovo. Znači, tu je sve detaljno odrađeno, sve imamo, sve posudeno, sve dozvolje. Ovo ima ovdje puno što da se radi, puno propusta. Žao mi. Pogledajte još jednom, makar samo da vidite. Žao mi, pogledaj se, naša firma nije, ne bi mogla ovo da financira, žao mi je stvar. Ja? Ništa onda u redu. Ajde, treba. Žao mi. Ništa, direktore, vidimo se. Ja. Yeah. Davno bolji projekat nisam imao u rukama, a ovo je super, a ovo će biti posla. Evo, ja sam nema što da tražim posao, sad će me žena kući na kući. Sedamo li? Ženo, jesi turila šta se jede? Novala ja se, što radi turan da se jede. E, za sve, ti ono neće popati. E, drugog posla ovde nema. Ej. Baba, jesi se moriti? A da lana mi sine da se. Au, stavam se lako moriti. Jel da te pitam ja, šta da mi radim s ovim detetom, bre? Ja bi da ga školem da završi fakultet, boga i bez škole, ništa. A da ja, bre, kakav fakultet? Vidjet ću ja se vehbom da ga zovnem, da vidim da ga uzmem tamo, nema što da radim. Čuš, vehba? Boga mi daleko zlobilo, vala djete da mi šalješ tamo neću. Ala, hoće, sad ću ja da ga zovem. Fatima, daj mi ta telefon, Boga ti da okrenem. Da okrenem vehba da vidim. Evo život, samo on odlučuje. Pa, Boga. Ništa se ja ne pitam, ovde se ništa ja ne pitam. Sad ću ja da ga zovnem da vidimo. Sad ću da vidim. Ako mi se budeš ja javiti. Evo, ja zvonim. Javit ćete se i ja mislim. Pa sigurno nešto zauzeti, javit će mi se on kasnije. Nešto treba, neću se on i javit se i ja. Da faksuziraš, javit će se on, zvaće me kasnije i vidit će da sam ga zvao. Boga ti šute, kada nema ništa. A gdje ja adem? Je li došao iz škole? Nije vama još, čekam. Sad će vam, sad će vam uzimam jedan čas više. E pa dobro. Njeve stvari da se... Selam aleikum. Aleikum selam. Pa gle, i onda ti ide u Nemačku, no mi je prag da preskočim. Pa neki nemo da ga razmažuješ. Kako sam? Dobro. Ajde sedmi. Vala, ću babu, morio sam se kanik. Boga ti je. Boga, sam da bit završim još ovo mjesec dana. Šta sam radim po toj školi, si gotovo da završiš? Ovo još mjesec dana i završava. A šta planiraš ti ako Bog da pas? Šta planiram? E. Znam, babo, možda upišem nešto, neki fakultet, što misliš? A da ja, bre, sine, šta će ti to? Vidiš, i s fakultetom ne možda nađeš posao. A da. Idi da vidimo veja, pa pa da ideš u Nemačku da radiš gore. U Nemačku? Nema, Nemačku. Babo, nisam ja navikao bez tebe da radim, a pa, kamalju u Nemačku pa, ide. Sine, moraš da se ne vikneš. Moraš da se ne vikneš, jednog dan ćeš bez babu da ostaneš, pa sve kako ćeš? Ne znam, babo, ne
Boga mi, vidi, razmisli, bolje ti, ja sam Veba prijem zvao, mi se nije javio. Aha. Ali on će me zvat kasnije, sigurno nešto je bio zauzet. Aha, dobro. Ženo, daj mi jednu čašu vode, bogati. Stani, Boga, ja što prijete se. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem napominje: Allahovo zadovoljstvo je u zadovoljstvu roditelja, a Allahova srdžba je u srdžbi roditelja. Kako je ovo sad? Oh, ti babo, ja sad odam da spavam, sina, da se odmorim malo iz školje. Hajde, pa ćemo se ako Bog da vidjet kasnije. Tako. Žena ode jako do ovog komšija. Spori, ja ću sad kod Nuske da idem. Pa šta ću ti ja, aj ti. Boga mi, ja ću da se vidim s ovim komšijom, ovdje treba nešto da pričam. Boga, hajde, pa ćemo se vidjet kasnije ako Bog. Tu zaključaj, vrati, sina, ode ja malo kod Nuske, da ništa čini. Uplaši, što me kucaš? A da ja, Boga ti, svoja mi je kuća, a, hajde. Pred noga si da kucaš? A da ne. Ti, Boga ti, što radiš, sam po nešto po kući. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem je rekao: kada neko od vas zatraži dozvolu za ulazak tri puta, pa mu se ne dozvoli, neka se vrati. Pa ćela da prijme kuću, tu padu čosam. Pa nešto gdje ti izlazim, nemam kuća. Ti radu deca lahati, ti gdje si otkada nisam. Dobro su dolazile tu naprije neki dan s onom decom. Pa nešto bona. Ubina me goli. Kako ti ona čara, Boga? Pa dobro, nego na deca. Gdje tamo gdje se udala? Pa dobro, daljina, šta ćeš? E, da bi ja ono mojoj fatki da prebine me, veliku mi brigu. Na veliku mi je brigu. A da hoćeš ko Boga, dobra ona čara. Sikitilja, znam, poznajem kada je bilo vitska. Ne. Nemo se kiraš. Nego haj, fatka mi mani beljaj, nego no. Ova moj ne znam šta da činim. Ova mi sin, hoće Besko da ga vodi tamo u Nemačkoj, ja bi Boga mi da se školuje. Jok, jok, i onoga mojeg su učeni tamo, ja vikala jok, jok. Bolje mama da se školuje. Ti je završio na radi. Boga mi završio školu, radi, radi, završio na fakultet. Na centar, ono zavuđu, jel Boga? Nije, nego više ima neke stepene tamo, ne znam, mogu po školu da radu. Čuš, yes. Čuš, ja to tek sada ću. Jes, moje, Boga mi ću pitat foto, tamo si mi rekla. Jeste, Lido, a Stanija, gdje ti je Besko, što radi? A da kući, Boga ti nikakva, hajde od njega. Pa čekaj, nisi popila ni kafu, ja sam došla po tomu. Ja doću, ja doću, hvala ti, hajde, vidimo se, dođi opet, hajde, dođi. Sada, ajde, majko. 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 Kako, tatka, niska si bila kod njega? A da dobro bi sad kod nje malo priča smo. Nego, na šta, šta mi ona priča malo prije nešto, da ima neki fakultet na centar, nešto što je ovaj njen završio, ne znam. Da, znaš ti, sina, šta? Znam, majko. Fakultet za islamske studije. Fakultet za centrije. Za to ono za hođu? Jeste, još te Edi se završio to, ali nije to samo za hođu, tu ima više smerova. Čuš, ima još manje istika i pedagogika. Sine, zamislim, što misliš ti to da upišeš, Boga ti, ha? Što mi? Pa, o Boga mi, nije loše, a možeš tu svašta da nađeš dosta smerova, ima. Vidjet ću, sad ću. Aj, sine, nemoj da se... Aj, sine, nemoj da se ovaj, da se puno razmišljaš, Boga mi, vrijeme prolazi, nema, sad ćeš da završiš srednju i... Ne znam, majka, vidjet ću s babom. Nemo s babom da te vodi tamo kod Veba, ja Boga mi to dozvolim neću. Nemo da mi idete po živcima. Boga mi, fato, to bi mu bilo lijepo da upiše. Ne znam, neka, neka vidi ako Bog da. Vidite sa njim. Ego, baba. Sredanović. Ekom s vama, ajde sedi. Stavi ta telefon jednom, nek miruje. Viš kako dijete uči, a ti je Ramković
može da ti upiše fakultet. A non stop gdje visi samo na telefon. Ej, nemao mi ti samo da ga ubijem. Aj, subhanallah. Što sam odgledao? Nema, vaći telefon, tebe se oduzme. Dok ne završiš školu, nema više telefona. A kad završiš što Bog da, da vidimo šta ćemo, kako ćemo, pa poslije ćeš dobiti telefon. Da li je spremno se jede, ovo Fatima? Evo, sad će. Da jedemo pa. Ili je ručak više. Evo sine, evo sad. Majko cijela, čekam. Kada se sednemo na stolicu. Od ruke do gleda. A gdje me hajde? Tu su, tu su. Evo ja ću uzeti taj piškir. Kad kada je otvorio, to nije dvije pokrasi. Hvala, majko. Smijem. Jesi ga presadio? Ne bi bio ti da ne nađeš neku mahanu. Alati što mu tu ljubo. Mama, izgledajte se još što smo ne nađeš. A da lijepo, lajme, ovo je mnogo presvaljeno. Ebu Hureyre radijallahu anhu pripovjeda. Nikada Resulullah sallallahu alejhi ve selleme nije hranu pokudio. Ako bi mu se dopala, jeo bi. A ako ne bi, ostavio bi jelo. A meni se sviđa. Lijepo je dva. Šuti. To je zlatno, neko nema ni to. Hvala. Ja moram da idem. A da mi da ćeš? Da. Stani, a dole? A dole? Da, ajde, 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 izučim tu. Da pručimo, ko će da pruče od vas da... Ajde ti, Adem. Ja? Ajde. Ja, da ne. Ali, ja ne ostavim. Ajde, Fatima. Ajde, Fatima. Amin. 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 Ajme, ja radim. Čuvaj možda mi osilica, ja sam da priču. Sad možda idemo. A gdje ćeš, sine? Ja dosta moram. Pa hoćeš sa nama, mi sad treba da idemo u školu za 10 minuta. Školu, jeste, pa ja i u školu hoću. Hajde, hajde, hajde u školu. Ne, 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 sa prima, stani, da vam dam. Ili bez šara. Ne treba, babo. Stani, bre, odi vama. Odi, treba meni, babo. Zlatna. Ti kad budeš zaslužio. Ha? Kad budeš zaslužio, boj. Ba, boj, ja. Hvala, baba. Hajde, pa se vidimo ko Bog. Samo da se vidimo se što. Hajde, sine, lani mene se. Žena, odmah, malo da se prilegne. Evo, da ti ćeš, ti nis. Spavaš. To je ovo. Slušaj, Besko, ja bi juče kod Nuske, ona Boga mi vika za neki fakultet da upišem Boga mi ovog mog Adema. Nemo da ideš da mi ima se raspituješ po mahalje. Ima tu dosta smerova, nije ono samo za hođu, nemaš koliko ima tu vreće a da, i a ona nije njegu. Sve je to dobro, nemo da ideš da mi se raspituješ po mahalje za fakultet. I s tobom nema priče. Pričat ću ja sa Ademom, pričat ću ja sa Fatimom da vidimo šta oni misle prvo hoće ili neće. Pa ćemo se sve dogovoriti, nemo da ideš tamo po mahalje. Da mi se raspituješ oko ti ja fakulteta. A da pitam okova. Zato što je njen sin bio bre. Pa njen sin je bio, možda naš Adem neće i tako. Znači vidjet ćemo, pričat ćemo sa njima kad dođu i najbolje moramo da rešimo sa njima. A to, pa Mahalje rekla kazala, to ti ostavim za drugu. Čudo ne dece još nema. Pa sad bi trebalo da stigne vreme. Pa Boga mi jema. Vreme mi jema, sad dođu. A, evo. Ej, hajde, sin, alaikum salam. Alaikum salam. Vi ste se umorili. Evo, ništa, vala, sine, tu sedi, kogu ga ti kući. A, vala, sine, sine. Sine? Završi ste tu školu. Evo, la, baba, hudila, završi ste. Dobro, sada, čao što se. Završi. Vidjeli smo se, čao ste. Ja da znam, ja završi ste. Sve se položio. Da, sine, da vidim. Imao babu živtje. Baba mi dobro, svaka čas. E, Bog me. Pogleda, skroz sađeš. Položio sam tako. Vaša dobaš. Samo nek je pohajru sinu. Sve sajram, babu. Samo nek je pohajru. A šta je sa Ademom? Tako. Sada kak je on bio?
I on je sve. Ne, da vidi kato to da pogledam do tada da sve položujemo. A da znam ja ko ga ima. Znam ja ko ga ima. Sve ću ti da na majku. Na majku, boga mi sine, samo Allah da sačuva. Ajde, neki pa hajru. Sve ti s hajru. Ja sam babo htjela nešto da te pitam. Ajde, bujro. Pa ovo je sad ovaj upis za fakultet, ne znam šta ti misliš, ja sam uvela nešto da upišem. Ako se ti slažeš s tim. Allah mi, ako si me račila upiši. Kad tako dobro učiš, zaslužuješ. Pa sad idemo zajedno, što da ne? Šta, hoće li oni si pričala ti sad? Ja? Jest. Sine, ti ja upišem fakultet. Pa sa sestrom da budeš, da ne ide sama dom. Sve smo zajedno do sad, pa ja bih gledala ako oni se bavi. A koji fakultet si? Pa ne znam, da li se Adam slaže, ja sam gledala ovaj islamski fakultet da upišem. Jesu na recenter. Jes, čuo sam ja, Allah mi falju dosta na fakulteta. Ima i stipendija, pa eto, iako bi ja jadam zajedno upisala. A da samo vi upišite, učite za para, se ne možete skirati, najće mu ko Bog da. Naći će pa, se neki imen teći. Nešto će se nas, pa, samo vi... Pa, toko ove nedelje pa... Je li još traje upis, jes? Sutra bi trebalo pa, da vidi. Ako... A ti iđe, a deme sa sestrom, sota ne mode, pustiš sam. Dobro, babu, nije problem. Yes. Jesi čuo? Dogovorili smo se da ne ponavljamo više. Zajedno, bit će lakše. Sutra ko Bog da, na fakultet, da vidite to što treba, ako je treba što se plati. Ala da te nagradi babu. Amin, jarabi. Amin, jarabi. Ala da ja samo da rastrenam za korobu. Hajde, sine, hajde. Ala da ja malo, mi je teško došlo. E, bom. A da Boga mi, znam da ova fatka hoće da, nego ona je tuđa kuća. Boga mi, nek, ako se, nek se uda, neka je on škola i Boga mi ne može, mi sve to da postignemo. Nek. Umeračila da upiše fakultet, nek završi, to ćemo ko Bog da inšala izgurati do kraja što bi rekli i Adam ko bude hteo i on nek upiše s njom, da ne ide sama, dole nek bude i on sa njom, pa poslije nek se daje kad završi fakultet, rano je još da se daje. Danas je dan kada naši studenti primaju diplome. Zato pozivam našeg najboljeg studenta, studenta generacije, našu Fatimu Hakić. Fatima Bujru. Majki, šuću, hej, nek ti je podavim sine. Alo? Ti će dobro, majko, da ti se jedno. Aleikum selam, gdje si sine je? Hvala, evo me radim po Fatima da ćošim da se odmorim po majko da nas nas odraši. A šta radiš i se umorio? A da kako nisam, evo ufatio sam ćošim, sakrio sam se odmorim, ne mogu da je. Jel, mi evo došli ovdje, evo došli ovdje na fakultet, Fatima prima diplomu. E to mi sin. Jes, sin. Da vidi, majko. Kako radim? Ej, što sam se uživjela. Salamu alaikum, Adem, kako si? Šta mi radiš, sine, Boga ti, kako ti je to? Nemo da plaćeš, nemo da ga sikiraš. Nemo, majka, doći će, Adem. Beži da me ne vidi. Boga mi moj Boži da. Dobre, majka, dobre, uživjela ti se malo. E, sine. E, veti je sestra, pokaži mu diplomu, brado i brata. Evo, ja završila, alhamdulillah. Boga mi, sine, i ti bi ovako da si majku slušao, nego... Molim! Bravo, lipo zvon, hajde bujo. Kako si se morila? Dobro, znam, ja se tu. Hajde vama sjedi. Ja, pa ja volim ćemo. A, ćemo se ne. Kako je majka, jesmo od kuće? Pa, jesam. Dobro, hajde sjedi. Da, ali sad ima krenuo on ili kako će krenut? Pa, kreće u subotu ako Bog ne. Ti, se morila? Kako ide? Dobro, Maša, lijepo ti ovdje. Dobro, hvala vam. Hvala, hvala.
sredilo se sve, onda je alhamdulillah, znanje se isplatilo i studiranje. Jesi, jesi, Allah te nagradi tebe. Amin, naravno bi samo. Svaki trud se isplatio. Jesi li donio projekte, ja već imam tu kopiju, ako nisi da... Kopija, da vidimo, ja sam ga ostavio tamo kod sekretarice, da pogledam sam. Sam se radio, imaš iskustva, mi to možemo srediti, inšala. E, super, super. Samo vam moramo sad da još predamo i eto, počinje se sa radom. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda, sve dok taj narod ne promijeni samoga sebe. Thank you.